kupujemo vodu za piće, od ovih vodozahvata. Ili kad stigne voda pa punimo kanistere, balone i tako. Naša zgrada je srećom vezana za dom zdravlja, tako da mi imamo malo duže vodu nego ostali. Ali mislim, dobro, snalazimo se. Šta ćemo, mislim, takva je situacija. Da, tako je, ne možemo ništa protiv toga. Je takva, Nadamo se da će biti kiše pa da se popravi situacija. Ali slušamo da ima i drugih mesta gde nemaju uopšte vodu, znači tamo je još teže. Da ono uzme više voda, ali koja je sutra, kad nema voda.